sem pod metar stavio. Pre 65 godina Niš je dobio svoj simfonijski orkestar. Činjenica, ali to nije naša priča. Idejni osnivač Stojan Andrić, činjenica, ali to nije naša priča. Orkestar je tada imao 20 članova. Činjenica nepotvrđena, ali ni to nije naša priča. Naša priča je jedan član, violinistkinja Vera Jašarević. Prva i jedina žena koja je svirala u ondašnjoj postavi Simfonijskog orkestra u Nišu. U stvari, priča o violinistkinji Veri Jašarević počinje ovde, u Narodnom pozorištu. Da. Tu je ona krenula da svira u orkestru. To su ove daske koje život znače. Da. Njoj su značile početak svega onoga što je kasnije radila u životu. Bila je jaka, bila je hrabra. Ovde je svirala u tom orkestru, tako, koji je postojao. Pa, u tom periodu je to bila Niška opera. U stvari, ova fotografija je nastala ovde, bukvalno na ovom delu, je li tako? A na onoj fotografiji koju smo videli tamo kad smo pričali, vidi se da je ona jedina žena u tom orkestru. Da, u tom trenutku je to bilo tako. Koliko ja posjetim informacije, ona jeste bila jedina žena u tom orkestru opere koji je tada egzistirao tih nekih 50 godina, nešto kasnije bio ugašen. Da. I onda posle toga ona prelazi u simfonijski. Simfonijski i onda je negde u Titogradu neko vreme. Onda put vodi u Titograd, pa simfonijski, pa Mostar, pa simfonijski i tu odlazi u penziju. I to bi ovako bilo otprilike njeno putovanje muzičko kroz njen život. Tako nekako. Jeftić, Jocić, Jašarević. Evo, gledajući sa orkestrom, njen početak, je li tako? Ovo je, Vera, vidim ovde jedina žena u orkestru, otprilike. To su te godine, ovo je iz Titograda ili ne? Ne, ja mislim da je to, mislim da je to Narodno pozorište iz Niša. U tom periodu, to su neke 50. godine, postojala je opera u Nišu, koja je, ja mislim, funkcionisala nekih 10 godina i nakon toga je ugašena. Tih godina od raznih muzičara koji su svirali
poradio nešto. Koliko sam dobio informaciju, postoje narodni orkestar, verovatno i neki zabavni, ali su oni to možda zvali nekako drugačije. Od svih tih muzičara je sklopljen sadašnji simfonijski i tadašnji orkestar opere. Evo, Niška opera, ona je jedina žena, evo vidite. Da, jedina žena. Na ovoj slici je tako. Jedina. Ne znam da li ima još neki. Mislim da nema. Varja Šarović iz Radio Titograda stiže 1962. godine u orkestar. Ovo je iz Titograda, evo ovde piše simfonijski orkestar. Ja mislim da je tada to bio. Jeste je simfonijski orkestar. Da li je ovo Toma? Nisam sigura. Dobro, Hari je sigurno Hari. Hari je sigurno Hari. Iz simfonijskog orkestra iz Mostara, ponovo, drugi put stiže 1967. godine. Želim da rekao da je Mostar u pitanju. Jer ona kada je došla iz Mostara, ona je ovde ostala još 11 godina i odlazi u penziju. I odlazi u penziju 1978. godine. Pa ovde ona na mestu zamenika od koncertmajstora. Da. To je mesto gde stoji. Da, to je mesto gde ona stoji i onako poprilično. U to vreme, koliko je to uspeh da jedna žena bude zamenik koncertmajstora? Pa, pretpostavljam da je svojim radom to zaslužila, ali je da svakako veliki uspeh, jer je bilo teško, ipak su muškarci bili oni koji su vladali. Jeste, pa zato i kažem, izborila se, izlaktala se, a sama se laktala. Nije i bilo lako u životu. Gospođa Vera nam je bila muzičar jedan koji je sve vreme podržavao nas mlade muzičare koji smo došli. Jedna fina gospođa koja je izuzetno lepo svirala violinu i bila je na prvom pultu zamenik vođe grupe violine. Gospođa Vera je jedna od jako dobrih muzičara bila iz tadašnjeg vremena. Postoji priča, ja to ne znam, ja sam kasnije došao, da je ona bila u operi, da je svirala dok je opera bila u Nišu i da je možda bila koncertmajstor tih drugih violina ili prvih, već ne znam. U svakom slučaju bila je kredibilna. Kako da ne? Muzičar sa izuzetnim nivom, izuzetnim poznavanjem muzike. Jedini materijalni tragovi javno dostupni da je Vera Šarević svirala u Niškom simfonijskom orkestru jesu ova knjiga zaposlenih i ova fotografija. Knjigu smo mi prvi prelistali posle više od 30 godina, a pored fotografije se obično samo prolazi poslednjih 20 godina. Koliko godina ste bili direktor simfonijskog orkestra? Nepunih 5 godina. Nepunih 5 godina. Ova slika koju ću vam sada pokazati stoji tamo, mi smo je videli kad smo bili i na u hodniku tamo ima nekoliko fotografija, među njima i ova. Tamo je. I na njoj je Vera Jašarević. Rekli ste da ne zna kako izgleda. Evo, to je ona. Pa, gospođo Veru Jašarević, nisam imala priliku da vidim nikada ranije, tako da nisam ni zapazila fotografiju. Iako sam i sama radila film o simfonijskom orkestru i snimila fotografije, nije mi bilo jasno. I mi vas interesilo ko je ko na fotografiji. Znate šta, ja mnoge ljude poznajem odatle, ali nju nisam poznavala, nisam radila o njoj, nego o nekim drugim ljudima. Da, tako jasno. Da, ali je ona tu, ona je ipak bila vođa drugih violina. Da, to sam čula i čula sam jako lepih stvari o njoj. Ne samo da je bila vođa drugih violina, da je uvek bila spremna za svaku probu, za svaki rad, za saradnju sa muzičarima, da je bila veoma cenjena, da su je ljudi veoma poštovali. Bilo je profesionalac. Tako je, baš profesionalac. Jeste bila dobra i koliko sam čuo, znate šta, bila je voljena. Ako mogu da se ovako setim, verujte, uhvatili ste me na prečac, bila je voljena, uvek je bila u društvu i kad se sretnemo na ulici, gde si Andrić, tako, Zorane, kako me više zvala, i ne mogu se setiti. Bila je prihvaćena. Ona se izborila da bude prihvaćena. Pa ne znam to, taj period ranije, ali kažem, u vreme već 70. godine, ona je bila bard. Mislim, žena bard. Muzika.
ne znaju za Veruja Šarević. Baš smo mi takav utisak stekli. Ali zato i tekako znaju za Kerber i za Jošku, Kerberovog bubnjara i perkusionistu, inače unuka Verije Šarević. Ona bi sigurno bila srećna i sa tim. A zašto se sada niko ne seća Vere Ješarević u orkestru? Pa znate šta, ja mislim da se to nije tako prenosilo od muzičara do muzičara. Mada je znaju, znaju preko njenog unuka. Ovog... Kažu da ga je dovodila kad je bio mali. Jeste. Joška je čuvala, pa kad nemamo probu, on bude sa njom čitav dan. Ali ga je dovodila na probu Joška onako kao mali, sa cipeliškama na stolici, je mandao nogicama i eto, postoji muzičar danas, jedan od najboljih u zemlji. Malo pre dok sam vas čekao, znaju me ovdje, kao šta ćeš tu, rekao, pa dobro, ništa, dolazi ekipa, snima, kao, a zašto snima, pa kao, to je moja baka, a gde je ona, kao, evo je ovdje na mislici, jej, super, nisam znao. Eto vidite, nisam znao. A evo, recimo, Đorđe i Vanja su gore ovog trenutka, da. Probaju. Da. ovo što čujete tu, i oni su tamo. Vaš sin? I čerka. I čerka. Eto, lepo. Ja nisam povedala da se radi o njegovoj baki. I to niko ništa ne zna. Da, i znate, vidite, vi poznajete ljude, ali ne znate kako su oni povezani međusobno. A mogu da kažem da je i ovaj sin njenog unuka je sada takođe odličan perkusionista kojeg sam ja puno puta angažovala da svira u orkestru sa našim muzičarima, iako je mlad, možda nedovoljno iskusan, ali odličan muzičar. Eto, sada će Niš saznati i tu vezu. Interesantna priča. Je malo vama čudno sada da ne pravimo sa vama intervju o vama, nego o vašoj bagi? Ne, baš naprotiv. Baš naprotiv, zašto? Sad ste nekako u drugoj ulozi da pričate o nekome. Ali u suštini ima to je sve ista priča po meni. Pa dobro, malo je drugačije. Ono je rock and roll. Pa dobro, ovo je rock and roll, ali ono je njen rock and roll. Da, bukvalno, ovo je njen rock and roll. Nekako je uspevala da iz cele priče koliko god je život nju šibao da izađe iz dignute glave. Ono što je znala, znala je da nosi svoje breme i znala je da svoj teret ipak nosi ona sama. Kako je svirala, kako je zvučala? Pa drugačiji odnosno na ostale. Među sto vilina koje čujete, njena je ipak bila malo drugačija. Bila je mekša, a opet je uspevala da se probije među svim tim instrumentima. Možda zbog nje same, možda zbog načina na koji je, ne znam, možda i njoj je otac uspio da to prenese. Ono što je interesantno, jedna od tih violina koje ste vi imali u kući, još uvek se na njoj svira, je li tako? Da, posle mnogo godina, u stvari to je bila moja violina, ja sam svirao tu violinu, pa sam ja prestao, shvatio sam da nisam za to. Nisam violinista. Nisam violinista. Pošto sam prešao na kontrabas, onda sam kopirao da pa dobro, ni to deo mene i onda sam ostao na bubnjima. Pošto tata je svirao bubnjeve i onda je mene ono kao, aj probaj, ja sam probao i ukapirao da to ide, stoji. Ali niko nije znao da sam upisao muzičku školu. Nisu imali pojma kad sam sam otišao i upisao muzičku školu. Tu na nekoj fotografiji gore je i moj bivši profesor violine. Ali dobro, okej. Šta ima još nešto što i pamtite, što vas tako emotivno vezuje, što vam stoji u malom mozgu kad je vaša baka u pitanju? Pa taj blagi osmeh. Ona je, samo zgodila, Joško sine. Evo se nasmeja. Ona kaže, dobro, hajte. I sve je okej.
Bila je jako lepa, kažem, volela je šešire. Da, bila je jako lepa. Evo, ima ovde neki fotografija sa šeširima. Recimo da provamo ih. Da, evo, ovo je jedan. E, ima baš nekih lepih. Evo, ovo je jedan. Pa ovo je nosila šešire. To je onako nešto što nju okrasilo. Kaže, bila je jako elegantna. Stvari, one... Jel se vi sećate njih ne ovako elegantna? Kako ne? Kako ne? Kako ne? U stvari, zadnje čega se sećam, to je njena šubara, mislim da je Nerc u pitanju. Ali to je moglo da stoji samo njoj i nikom drugom. Jer to je krojeno po njenim merama, generalno bunde koje su rađene su po njenim merama. Ništa specijalno, ali ona je, to što je nosila, ona je to umela da nosi. Ali sklapajući priču o ovoj muzičarki, ipak ostaje pomalo tužan utisak da smo je ispričali bez učešća samog simfonijskog orkestra. Bez ljudi iz simfonijskog orkestra. Kao da ih se ta priča uopšte ne dotiče. Kao da Vera Jašarević nije ovde svirala gotovo četvrt veka. U krajnjem, kao da nije reč o muzičaru njihovog orkestra i priče o stvaranju nečega čiji su sada i oni deo. U ime svojih muzičara sa nama je kontaktirao novopečeni direktor simfonijskog orkestra, koji je navodno uvek bio spreman za saradnju, ali ne i njegovi muzičari. Nama je ostalo da mu verujemo na reč, ali nam je ostao i utisak da u ovoj orkestarskoj postavi neka violina opasno škripi i falšira. Sad je našla uredba da recimo do kraja ove 17. godine ne možete primiti nijednog novog muzičara, a imate fakultet muzičke umetnosti tu. Da. Ljudi završavaju svake godine, na kraju taj fakultet postoji da bi popunili taj orkestar. Mislim da fali malo invencije i trčanja od vrata do vrata, ne da sediš u kancelariju i da kažeš, sad će mi oni pošalju muzičara, ali jednostavno na takav način bi mogli da naprave izuzetan orkestar. Ma to nije više simfonijski, to je kamerni orkestar do 35 i 6 ljudi. I sada, kada neko ode u penziju, ostaje na 34, pa na 33. Orkestar nema ni čoveka koji popravlja instrumente, ne dobiju ni nadoknadu za instrumente. Muzičari sviraju na svojim instrumentima. Ja sam završio karijeru, svirao sam na svom violončelu 43 godine. Hoću da vam kažem, totalno jedan odnos naopak, ali baš naopak. Da li je bitno da Niš ima i dalje svoj simfonijski orkestar? Jeste, ali u ovakvom sastavu nikako. Bolje da se ugasi. Možda je ipak najveća ironija da u gradu u kome muzike nikada nije manjkalo, mladi muzičari ne vide nikakvu perspektivu. Mora orkestar da se podigne, to je jedini ansambl na ovom delu Srbije, jeste. Ima fakultet umetnosti, ima muzičku školu, sve treba dovesti ovako za ruku, da sede i da sviraju, da imamo filharmoniju, da sviramo lepo. A da sviraju lepo, mladima u simfonijskom orkestru, posebna podrška bila je, kažu u svoje vreme, Vera Jašarević. I po tome pamte svi njeni savremenici. Hrabra je jaka žena za ono vreme. Yes. Sa jedne strane, sa druge strane, žena koja je ostala sama sa svojih 25 godina. Sama ga je podizala detetom. Sa detetom, da. Kasnije, naravno, udala se jednom drugi put. Ali uspevali svega toga da izađe, čak i nakon gubitka drugog deteta je nekako uspevala da traje. Ona je imala taj gard, ona je sebi napravila i sa njim išla prosto. Pa jest, imala je svoj svet. Nije baš svakog puštala unutra, što je naravno okej, ali su svi imali utisak da su u njemu. To je umetnost. Apsolutno.